ti ideš školu? Pa, zato što sam navikla i još uvek nisam naučila mnogo, mislim nisam naučila njemački. A to ti pritom, znači glup si. Pokušao sam da naučim na pamet pesmu, ali nisam uspela. Ti si glup, šta? Pa znam da se nosi, nego je ružno, grubo, nije ženstveno. Uprsta pesma draga i na kraju slova tvoga imena. Jao, kako me ti, čoveče moj, debeli, zabrinjavaš. Gde te gledaš? Tu. Kako pričate glupost? Da se vidi ime tvoje, da dođe carstvo tvoje. Da bude volja tvoja. Ljudi, malo ste mi sumnjivi. Te ima duše, ne može da se pipne, a u telu, može telo se pipne.